Ja hoću ovde da napomenem ljudima koliko je teško da se dođe do realizacije, da ovaj sam čin realizacije je ono što svi vide, ali pre toga smo imali jedan dugotrajni proces šta da uradimo sa ovim mostom. Ovaj most je, od kako je napravljen, nekako imao sudbinu šta će biti sa njim. Mi smo jedno vreme čak mislili da treba da se ruši ovaj most, razgovarali sa nadležnim ministarstvima o obezbeđivanju novca za izgradnju novog mosta, gde bi zaista napravili velike probleme u dodatnim radovima oko povezivanja mosta. Na kraju smo napravili, po meni, najbolji izbor da vidimo, da odredimo instituciju koja će ispitati stanje i kvalitet mosta, tako da smo se time bavili skoro godinu dana. Na kraju je Institut za materijale Srbije napravio analizu mosta i rekao nam je da je, što se tiče statike, most stabilan i da je dovoljna rekonstrukcija, da ne treba nikakve veće intervencije ni rušenje. Posle toga je rađen projekat, to je isto radi Institut za materijale Srbije, projekat sanacije i rekonstrukcije mosta, i hoću da kažem ljudima da će posle ove rekonstrukcije da se ovde odvija saobraćaj bez ikakvih ograničenja. Dakle, i teški kamioni i teretnjaci će ovde prolaziti, vrši se potpuna sanacija mosta, bit će on još dotiran i što se tiče estetike. Ja mislim da ćemo imati most kojim ćemo se ponositi. Imali smo problema i u obezbeđivanju novca, sećate se sami da je najpre ministarstvo htelo da finansira ovaj most, pa je odustalo od toga zbog ušteda, pa smo imali problema i prilikom određivanja izvođača radova, ali na kraju se sve to zaboravi kada dobijemo jedan dobar, kvalitetan most. Dobio sam ovde informacije da će saobraćaj biti zaustavljen još nekih desetak dana, dakle za nekih 20 dana će most biti potpuno u funkciji.